Pored ovlašćenih dilera i distributera vozila koji tokom sajma pripremaju specijalne popuste i prodajne akcije, mogućnosti kupovine novih vozila predstavit će i leasing kuće koje posluju u našoj zemlji. Na sajmu će pogodnosti za kupovinu predstavljati VB leasing i Raiffeisen leasing, a pakete za osiguranje vozila ponudit će kompanija Delta Generali osiguranje, koja je inače generalni sponsor 13. sajma motornih vozila i opreme u Novom Sadu. Evo nas na štandu Kije u Master hali Novosadskog sajma i razgovaramo sa gospodinom Milanom Derbogsjanom koji je menadžer za PR i marketing u Kia Motorsu. Milane, standardno je da Kia ima ogromnu ponudu na svim sajmovima, pa i ovde ste ispoštovali to, dakle mnogo automobila, ali nešto ipak ističete i ovde imate neki novitet, to je upravo ovaj ProSeed ispred koga stojimo. Svakako na svim sajmovima, kako u inostranstvu, tako i u našoj zemlji, Kia Motors uvek ima zapažen nastup. I ove godine smo izložili gotovo kompletnu našu gamu vozila na Novosadskom sajmu automobila. Svakako imamo jedan od većih štandova i trenutno je ovde izloženo 7 naših najatraktivnijih modela. Kao posebno sajamsku premijeru bismo istakli novu generaciju modela ProSeed koji se nalazi upravo ovde iza nas, a tu su svakako i ostali modeli iz Seat game, dakle Seat sa petorovrata, Seat Sport Wagon, zatim naš najatraktivniji SUV model Sportage u 2 nivoa opreme, kao i uvek aktuelni model Rio koji je posebno primamljiv ljudima sa manjom porodicom i mlađim osobama. Inače, karakteristično je za ovakve priredbe, a pogotovo za Novosadski sajam, da uvek kupcima pripreme uvoznici i prodavci neke posebne pogodnosti vezano za finansiranje kupovine, pa je to slučaj i kod vas. Pa mi smo svesni specifičnosti našeg tržišta. Kupci u Srbiji na svakom sajmu automobila očekuju adekvatne popuste i pogodnosti. To nije praksa u svetu, ali eto u Srbiji jeste. Upravo iz tog razloga smo se potrudili da i za Novosadski sajam obezbedimo neke pogodnosti kako bismo što većem broju ljudi omogućili da dođe do kvalitetnog novog vozila. Za ovogodišnji Novosadski sajam smo pripremili akciju u saradnji sa kompanijom VB Leasing, gde nudimo izuzetne uslove finansiranja, konkretno učešće od 0%, zatim kamatnu stopu od 0% efektivnu i takođe bez troškova obrade. Smatramo da je ova akcija izuzetno atraktivna, ona je počela pre nekoliko dana, to smo ponudili kao neku sajamsku predpremijeru. Već vlada veliko interesovanje, veliki broj vozila je već rezervisan, očekujemo da se tek na sajmu u Novom Sadu to faktički još više rasplamsa. Akcija za sada nije precizno vremenski ograničena, ali je svakako ograničena količinom vozila na lageru. U saradnji sa našim principalom Kia Motors Corporation mi smo obezbedili adekvatnu količinu vozila na lageru koja su obuhvaćena ovom akcijom, te pozivamo sve zainteresovane kupce da se obrate najbližem Kia salonu kako bi zakazali svoj test vožnju, dobili detaljne informacije o svim načinima i uslovima finansiranja i izabrali svoj novi automobil.